Здравствуй, моя сама Анастасия. Добро пожаловать в мой новый видео. Наверное, на моем канале. Долго не снимала, знам. Гледаќи тук прво типове како родители устали реагују када дјеца, мислим да се кокрош. Па хајде да пречемо видео. Pre moja pozdrav, neko pitam što je bilo u zadrugu, juče nisam gledala zadrugu, nisam da mogu od ovog mu deteta da pročitam. I se, pa je prvi, baš me briga, ona dobila jedan, znači iako ona dobila jedan, znači ja moram se sekiram, što bi se ja sekirala? I ručak, šta će? Imaću, šta će tu? E, mala, si opet dobila jedan, možda? I sad si iz fizike dobila, ne, super. Znači ovako. Oprostit će ti se sve, samo ti meni naći. Samo ti... Ej, čao, dobro, šta je bio? Ne bila si jedan. Aha. Ma nema veze, ljubavi, sve ćemo mi da poradimo, ja ću sve da te naučim i popravit ćeš tu ocenu, evo, već sledeće nedelje. Ili možda u petak, evo, nema problema, mama će sve da te nauči, evo, danas i meni ti zvaš koja će sve da te nauči, možeš? Evo, ja ti kažem, ti sad jasno, znači, to podliješ sa tim, onda pomožeš sa tim, i to ti cijela se koreka. Eta. I ti možda se javiš već sutra. Znači nema petka na sutra. E tako. E, hvala ti dušo. Ljubi tebe tvoja mama. Ti si moj pametni i maslaček. Kako dobro ova kafa. Ja možda malo poslije ovo jabuku pojedem. Mam poslije sad koliko da gledam, naravno. Ja večer sam ne mogu da propustim sirizu. Ja večer sam imam, u pola šest imam crnu ružu, kako to da propustim? Ej, mala, došla si iz škole. Super. Šta? Dobro si jedan, malo opušteno, baš mi briga. Popravit ću to, sve ocen su za džavu. Znači da si keca. Kesi ovo. Sad ćeš. Ti te vidiš šta ću tebi pokažem. Sad ćeš ti reći. Nema interneta, nema telefona. Nema ničega. Učenje. Nemaš ničeš da dobiš ni užinu u školu. Ne, ja ti plaćam sve. Sve ti plaćam, sve što počneš, dobiješ telefon, nov iPhone, sam ti je kupila. Bre, dobila sam jedan, znači koliko me interesuje za škola, evo ti bre, dobila sam jedan, ne interesuje me ništa. Ej bre, polako bre, šta ti? Popravit ćeš ti to, ne interesuje ni meni što ću dobijati. Hvala vam što ste gledali ovaj video, lajkujte ovaj video, šerujte ga, podelite ga s prijateljima, komentarišite ga i ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj kanal, ako to već niste učinili. I da bi nam na svakom, kad izbacim svaki novi video, stizlo obaveštenje, obavezno pritisnite zvonce. Hvala vam, doviđenja!